Ali da samo da dovršimo oko stranaca, pošto je tu isto mnogo zloupotrebljeno, ko ih je doveo, kako ih je doveo, promašeni. Vi imate strance koji su doneli titulu na jedan dominantan način, možda, ne možda, nego sigurno, najdominantniji način od kad Crvena zvezda postoji. Je osvojena titulu u prošloj sezoni. Sa 32 boda prednosti u jednom momentu. Tu titulu su doneli Ibanez, Hugo, Donald, Letalek. Kažu, promašili sa strancima. Imate još Kangu i Ruiza koji su pun pogodak. I bit će najbolji igrači ove lige. Niti Tepamo, niti Mici, niti Evi, niti Demi, niti ništa, ali to su naši igrači, mi smo ponosni na njih. To su šest igrača. Slažem se da Fibel i Muće nisu opravdali velika očekivanja. Ali bio sam ovde prisutan kada je bila promocija Muća. Svi ste bili ovde. Niko nije rekao što dovodite Muća. Nego ste rekli svaka čast. Igrač sa jačim renomeom nikad nije došao u Crvenu zvezdu. Došao igrač koji je pet puta igrao u reprezentaciji Argentine zajedno sa Mesijem. Igrač koji je mesec dana pre toga u maju mesecu osvojio šampionsku titulu u Argentini sa svojim klubom. I vi ste rekli, bravo, svaka čast. Nije se snašao, slažem se, treba se napraviti analiza, zašto se nije snašao? Ali niko ne može kaže da je promašaj i da je pogrešan potez rukovodstva što ga je doveo. Ili trenera ili bilo koga, nema veze koga je doveo. Ja dobro pamtim vaše reči i vaše pisanje kada je Muće dovođen. Crvena zvezda je teška. Davno pre mene je neko rekao, drugačije lopta skakuće na Marakane. I to što je neko bio negde dobar, ne znači da će biti ovde. Ovde je veliki pritisak kad se izlazi iz tunela. Veliki pritisak u Crvenoj zvezdi. Ovde pet utakmica pobediš jednu nerešeno, već je pritisak, sve gori. I ko nije takav karakter, od takvog materijala sazdan, da izdrži taj pritisak, ne treba dolazi u Crvenu zvezdu. E sad, tek kad dođe, kad izađe na teren, mi vidimo da li Fibel jeste ili nije. Ali Fibel je neko koji u poslednjih 10 godina odigrao 300 utakmica u svom klubu. Svugde igrao. Svake sezone po 30 utakmica u nogama. Neko koji ima iza sebe neke rezultate, neke igre. Nešto što ga je kvalifikovalo. Ali eto, recimo, Muće i Fibel se nisu snašli, ali nisu tek tako dovedeni u klub. Imamo šest igrača koji su najbolji igrači Crvene zvezde, koji su kvalitetne ličnosti, koji su lideri u slučionici i na koje je Crvena zvezda ponosna. Za sada nismo blizu povratka bilo kog igrača. Za sada nismo. Znate kako, nama je skučen prostor za dovođenje igrača. Jer smo limitirani sa finansijskim sredstvima. Mi imamo neke tri grupe iz tri strukture odakle možemo dovedemo igrače. Znači možemo dovedemo iz naše lige. Kakva je, takva je. Tu igramo, tu egzistiramo. Pratimo sve najbolje igrače Radničkog Niša, Napretka Kruševca, Rada, Voždovca, Spartaka. Nemamo, to je to što imamo. Pratimo te igrače, analiziramo koga ćemo dovesti. Znači, to je jedna grupa iz domaće lige. Druga struktura su Srbi sa našim pasošem koji su u inostranstvu, znači povratnici. Kao što smo pogodili sa Katajem. To je druga struktura. I treća su stranci. Bez obeštećenja. Bez obeštećenja. Kvalitetni toliko da odmah prave razliku. To je to. To je to što mi imamo. Naša liga, Srbi povratnici i stranci. A nije iz naše lige baš lako da dovesti igrača. A čim se Zvezda zainteresuje, vi napišete, već se to, ti klubovi vide spas finansijski svoj, sad će Zvezda da plati, jer smo i mi postavili neke, podigli lestvicu, podigli granice sa svim transferima i kažu, pa čeka, vi prodate za 2, 3 miliona, 6 miliona Grujića, prodaćete ovoga, pa svi traže visoke iznose. Ali ne žalimo se. Kapiramo vreme, ambijent u kome živimo, dobro mi to hendlujemo, borit ćemo se, rešavat ćemo. Biće Zvezda bolja nego što je bila juče. Izvoli, Veljko. Govorili ste o financijama i o pet stavki koje evropski klubovi imaju kako bi registrirali na pravi način. I rekli ste da Crvena zvezda to verovatno u skorije vreme neće imati. U ovom momentu suštinski je važno da Zvezda nekako izbori plasman u neka od dva evropska takmičenja.
komšiluku, Hrvatski Dinamo dobija svake godine 5 ili 6 miliona evra pomoći od grada Zagreba. Da li ste pokušavali da od grada Beograda izvestite neku finansijsku pomoć, naravno sigurno ne bila tolika, ali verovatno bi značilo, s obzirom da se po, vidimo da su po Beogradu gradi i tako dalje, intenzivno, tako da pretpostavljam da bi neka sredstva mogla se izvojiti za tu instituciju. Vi morate da znate da Dinamo iz Zagreba ima budžet godišnje od 35 miliona eura, što znači za dve godine 70 miliona eura. Vi morate da znate da Dinamo iz Zagreb ima već jednu uhodanu mašineriju, menadžment i koji se već naslonio i koji to radi već 10-15 godina. Vi morate da znate da Dinamo iz Zagreba nije imao dugove koje ima Crvena zvezda. Vi morate da znate da ljudi koji vode Dinamo direktno kontrolišu i Fudbalski savez Hrvatske. Vi morate da znate da smo mi prodavali igrače iz naše lige, a oni sa direktno sa evropskog prvenstva. Oni imaju... I postavljalo se pitanje kako oni prodaju Pjacu ili Rog. Pa Pjaca i Rog su 95. godište i igraju za A reprezentaciju u prvih 11 na evropskom prvenstvu. Kogod je realan, napravi jednu analizu. Iz tog ambijenta su ga prodali. Mi prodajemo naše igrače iz naše lige. Mi imamo naše igrače koji u prošle godine u junu, samo 4-5 meseci pre transfera, nisu igrali standardno u omladinskoj reprezentaciji. Marko Grujić i Vukašin Jovanović. U omladinskoj na svetskom prvenstvu na Novom Zelandu nisu i bili su rezerve. Da ne govorim da Kata i nije pozvan među 32 igrača u maju mesecu za tri prijateljske utakmice. I sad, kakav treba budeš mađioničar da ubediš neki klub da je Kata i Novi Savićević? A on kaže, pa gospodine, sve to poštujem, on nije među 32 za prijateljske utakmice u vašoj zemlji. Znači, zavisi iz koga mjeta. Znači, mi se moramo izboriti da naši igrači budu reprezentativci, da Crvena zvezda igra evropska takmičenja i samo iz tog ambijenta, sa te scene, možemo očekujemo veće prihode. Na kraju krajeva, ja sam vam rekao, sa 25 miliona eura prihoda za 2,5 godine iz inostranstva, ostaće knjige i kad Terzić ode iz Zvezde, kao što su ostale knjige mojih prethodnika. Video sam prihod. Što se tiče pomoći, konkretnog pitanja i pomoći naših očekivanja od grada, pošto mi Stefan gura papire, šta kaže, evo neka Stefan odgovori, ja lično ne očekujem, a evo neka Stefan obrazloži zašto. Ne želi Stefan da bude na teretu građana i poreskih obveznika? Pa ne, samo kratko što se tiče toga, nemamo mi neka previše velike očekivanja, pošto znamo gde živimo, ali suština svega je da mi samo na porez imovinu plaćamo oko 300.000 eura godišnje, tako da mi pomažemo gradu, faktički. Pa teško da može se otpiše, ali je potrebno su dramatične neke inicijative da se dogode kako bi se promenio taj okvir i kako bi se dalo na značaju korišćenje objekata u koju su svrhu, pošto mi sada se tretiramo kao da imamo ovde 15 vila i da jednostavno smo u toj ekstra zoni i u skladu s tim plaćamo taj porez, dok sa druge strane generalno mi niti imamo, pošto je usvojen jedan akt u Skupštini grada koji najbrže rečeno onemogućava izgradnju neke celine koja bi bila komercijalnog karaktera, a sa druge strane plaćamo i dalje porez kao da je komercijalni objekat i pričali smo sa ljudima iz grada, postoji razumevanje, ali za sada ništa dalje od toga nismo uspeli da izistavimo. Znači, Beograd neće pomoći jednom svetu? Pa ne bismo mi ni volili da ih uločimo sada u to da oni nama pomažu po svaku cenu, pošto i oni imaju sigurno svoje obaveze, a i dosta se radi na infrastrukturi grada, tako da bilo bi lepo ako bi uspeli da izvestujemo makar da se uvaži da ovaj stadion koristi ne samo fudbalski klub Crvena zvezda, već i svi klubovi koji su u udruženju građana sportskog društva Crvena zvezda, kao i Slobodan narod koji dolazi ovde vikendom i koji jednostavno trči na atletskoj stazi, tako da mi smo uvek otvoreni da svi jednostavno zainteresovani ljudi dobre volje mogu da koriste naš objekat, a bilo bi jako pretenciozno od nas kada bi... I to je isto jedan od problema, ta neka medijska blokada u koju smo mi sami sebe doveli,
ovaj, da nismo neke naše probleme javno, ovaj, jednostavno pasirali u javnost, kako bi, pre svega, kako običan narod koji svakodnevno ima neke svoje tegobe, još mi samo mi falili ovaj, da nabrajamo šta nama sve smete, gde možemo mi da dobijemo neku pomoć koja nije preterano velika, a nama znači, ovaj, ali trudit ćemo se to da ispravimo u narednom periodu, a nadamo se da će grad imati razumevanja ovaj, da vidimo kako da se donese neka odluka koja ne samo da bi nama olakšala, već postoji masa klubova u Beogradu, pre svega, pošto je tu najveći porez na imovinu, koji bi jednostavno imali koristi od toga. Odlazaka, bit će dolazaka. Što se tiče Fibela, mislim da smo tu pri kraju da završi klub, da ide, ja mislim, generalno u Rusiju, tako? Pa Stefan je pravio te sporazume. I to je to. On ima neke ponude na stolu, ali ovaj, mi ćemo sporazumom raskinuti ugovor sa njim. Tako da je to. Suština ne potražuje ništa, ovaj, više nego ono što je zaradio svojim boravkom ovde, čak i nam je i oprostio neki deo dugovanja. Što se tiče transfer liste, to, kažem, to sve zavisi možda i od dolazaka, koji ćemo igrače dovesti, koji uspemo da dovedemo, tako da ćemo videti sve. Još uvek se ništa ne zna. Pa gledaj, pozicija, desni, levi bek, štoperi, vezni, s polja, sa strane, špic, eto to od pozicije. Golman ne treba, golman je tu. Šali se. Pa mislim, ne znam šta ti kažem. Vezni igrači, eto. Pričali smo dosta o tome. Jedan štoper sigurno, sad ali će trebati još neki, to ćemo videti. A to je zbog odlaska Fibela, da popunimo to mesto, pošto i prošle ovaj deo sezone što je bilo, pa isto novinari, što ste doneli toliko štopera, što ovo, da na kraju u Surdulici igrao nam je Stojanović mali, jer nismo imali štopera. Mislim, nismo igrali što prije, da gurnemo njega, da vidimo šta i kako, da li možemo da računamo njega. Ali povreda jedna, povreda druga, treća, i ostali smo bili na dva štopere. Ma pobeđujemo, koga god da stavimo i pobeđujemo, ajde. A to jest. A i nema potreba, pravimo reklamu ovaj, nekim igračima koje nismo ni doveli još. Vi znate da je stav Crvene zvezde da nikad ne pominjemo imena i da nikad ne želimo da vam odgovorimo na vaše pitanje, koga da uvodite, ima interesovanja, znači, prosto ne želimo da budemo neuspešni, želili smo tog i tog, pa se izjalovilo. Mi radimo, imamo našu scouting službu, predloge šaljemo Miodragu Božoviću, Miodrag Božović ima svoje izvore, prati on, gleda, razgovaramo. Na kraju krajeva ima vremena, bolje sačekati, dobro proveriti nego žuriti, pogotovo što januar mesec je mesec i prelazni rok kada nije lako dovesti kvalitetnog igrača bez obeštećenja. Mnogo to lakše u letnjem prelaznom roku. Još jedno pitanje. Srđan Vujakilja je bio neka želja Crvene zvezde i na letu. I njemu i čugo. Ostojite kao mi da se glasite. Bićete informisani na vreme. Vidjet ćemo, očekamo danas da se Miodrag Božović vrati u Beograd, pa ćemo sesti, napravit ćemo radni sastanak, pa ćemo podvući crtu oko mnogih igrača, postoje još neke dileme i kod
Grofa i vidjet ćemo, sešćemo pa ćemo da popričamo. Uglavnom, bit ćemo bolji nego što smo bili jesenas. Obećavamo, časna reč. Sami sad imamo plus 6. Kažu, nema Zvezda, Lepoša, nema tečnu igru. Pa bi, utakmica ovde koja je odigrana protiv Vojvodine, to je za mene najbolji igrač Crvene Zvezde u poslednjih 10 godina. A drugo poluvreme pripada utakmici. Pa dobro, možda ne pripada. Dobro. Znači, vi ako tražite od prvog do 90. minuta, svih 90 minuta, da se ne igramo sa živcima navijača. Dobro. Prihvatamo i tu sugestiju. Jelena, ne mogu bez tvojeg pitanja. Vidim da se nakašila, izvoli. A gdje je Darijan? Darijan će posljedno. Šalim se, izvolite. Slušam. Poslednju utakmicu je na našem stadionu bilo vrlo. Izvanredan. Pa i tu je bilo raznih spekulacija. Prvo, ja Slavišu Kokezu doživljavam kao svog prijatelja, pre svega. Nadam se i on mene, ne nadam se, nego ubeđen sam i možda i kroz tu prizmu treba gledati odnos Crvene Zvezde i Fudbalskog saveza. Pokrenula se neka medijska pisanja vezano za to što niko iz Crvene Zvezde nije bio na dodeli zlatne lopte i tom koktelu. Bile su dva člana upravnog odbora, dve legende Crvene Zvezde, Pižon Petrović i Vladica Popović. Znate da je bila epidemija gripa, ja jesam bio gripozan, jesam se tog dana pojavio kada je Deki Stanković me zvao, došao sam da se vidim sa Dekijem. Znate, kad imate grip i možete i ne morate da dođete. Nisam toliko bio bolestan da je bilo nemoguće doći na zlatnu loptu. S obzirom da sam se čuo sa Slavišom, da je on bio na službenom putu van zemlje, smatrao sam nije neophodno ni moj dolazak. Ali sam primetio i kod vas, umjesto da vi pitate, ovaj predsjedniče, domaćin, nema vas na koktelu novogodišnjem i zlatnoj lopti, vi pitate mene kao gosta što ja nisam došao. Još isprečuje mogućnost epidemije. Ne, stvarno, imamo dobar odnos sa Fudbalskim savezom Srbije, nema nikakvih problema. Iako vidim da su mediji priželjkivali neku iskricu, varnicu i tako dalje. Pa su onda i pominjali, ne, možda zato što smo ljuti zbog Piksija. Ne, i ovom prilikom čestitam Piksiju Stojkoviću što je osvojio tu zlatnu loptu. Mislim da je zaslužio. Možda nije u ovoj sezoni zaslužio, ne znam, šesto mesto u Kini, a sigurno da je imao prethodnih sezona izvanrednih, kada je u Nagoji pravi odlične rezultate, pa nije dobio. Pa namestilo se sada da mu se ove godine otvorio prostor. Možda kažu, zaslužniji je bio Siniša Mihajlović. Rezultate koje je pravio mnogo jače u ligi. Da ne govorim za mog favorita, za koga bi ja glasao. A to je Miodrag Božović, koji je zaslužio i prošle godine i ove. Pa su onda rekli da ne može, nema pasoš. Iako mislim da ga niko nije pitao da li ima pasoš. Ali nema veze, ajde. Ali nema veze, kažem, ne postoji nikakav problem. Imamo dobru saradnju sa Fudbalskim savezom Srbije i mi ćemo s naše strane učiniti sve da ta saradnja bude još na višem nivou. Pa očekujemo u narednih par dana da dobijem. Imaju oni tačno svoj onaj hodogram kada to šalju. Mislim da ćemo u januaru mesecu dobiti zvaničan report od UEFA, ali sve informacije koje dolaze kod nas, mislim da možemo da budemo i zadovoljni i ponosni kako nam stoje finansijske knjige. Mislim da nema problema. Optimisti smo i mnogo boljoj situaciji su nam danas papiri i dokumenti i finansijske knjige nego u prethodnom, tako da mislim neće biti nikakvih problema. Nema gde transparentni nego do sada što smo bili transparentni. Arbitražnih sudova, sporova i svega.
A tvoje pitanje konkretno je šta? Mislite li da će uvođenjem licencnog sistema, da će svi klubovi biti isti? Znači, Zvezda će biti ista kao neki Radnički, Višak, kao neki, ne znam, Spartak i Subotica, jer i oni će morati da ispune sve uslove koje ispunjava Zvezda. Da li će, da li smatra, će biti Liga, da će dobiti na kvalitetu tim? Imali smo sastanak u zajednici superligaša pre jedno 15-20 dana u Lučanima i pre toga u Staroj Pazovi. Ja sam tad govorio o nekim stvarima vezano na ovu temu, da sam ozbiljno zabrinut kuda ide srpski profesionalni fudbal. I da se mora napraviti jedna strategija razvoja profesionalnog fudbala u Srbiji. I kako vidimo mi, ljudi koji vodimo klubove ili vodimo zajednicu ili vodimo fudbalski savez, kako će izgledati profesionalna liga i fudbal u 2019. ili 2021. godini. Vrlo dobro znate da je naša država na putu evropskih integracija i da onog momenta kad postanemo članovi Evropske unije, ako postanemo, biće zabranjeno da se iz budžetskih sredstava finansira profesionalni sport. Ne znam kakva će biti sudbina mnogih klubova koji su naslonjeni na lokalne samouprave i na druge vidove finansiranja. Tako da, treba o tome razmišljati. Lako je nametati obaveze, okove. Ako se ti klubovi ne osposobe da tržišno funkcionišu, ugasit će se. Ili će moći putem potpunog amaterizma u fudbalu. Ali onda sigurno da ne možemo očekivati da budemo konkurentni, konkurentna liga koja može da pravi, da izbacuje klubove za evropska takmičenja. Jer kažem, bez obzira da se to radi o španskoj ligi ili danskoj, ili belgijskoj ili norveškoj, osnovni izvor prihoda, preko 50% u strukturi prihoda su televizijska prava. Televizijska prava u Srbiji ne postoje. Ne postoje. U strukturi prihoda to je zanemarljivo. To je ozbiljan problem za profesionalni fudbal u Srbiji. Televizijska prava. A to javnost ne zna. Da li ćete možda pokrenuti pitanje promjene sistema takmičenja Superligi Srbije povodom play-offa, oduzimanja bodova? Ja mislim da je ova podela bodova jedna glupost i Crvena Zvezda će sa pozicije zaštite interesa srpskog fudbala sigurno urgirati da se ta podela bodova ukine. Mislim da je liga sa 16 klubova sasvim dobra, to je 30 utakmica i mislim da je play-off i play-out sa dodatnih 7 utakmica odlično, s obzirom na naš kalendar takmičenja, da je 37 utakmica neki optimalan broj da bi se zaštitila interes televizijskih prava, jer treba broj utakmica, kalendar takmičenja, interesovanje publike i sve ostalo. A ta podela bodova, jedna argumentacija zastupnika te teorije bila biće interesantnije, biće regularnije. Znači, biće regularnije. Pa ako nije regularno, to je krivično delo. Hapsi nekog. Sad to znači biće regularnije. Kaže, biće interesantnije. Pa ajmo u bioskop, ajmo u kazinu, ajmo u negde drugo da je interesantno. Mislim, to nisu argumenti fudbalski. Ne može da neko nekom prepolovi uložen rad, energiju, investicije i tako dalje. Ne može da Crvena Zvezda pobedi u Surdulici i dobije 1,5 bod, a dobila samo 1,5 bod. A onda pobedi na proleće nekoga, on dobije 3 boda. Mislim, prosto nesportski, nekorektno, iz ugla sportiste ne prihvatam to. A svi ovi argumenti koji su bili za, mislim da to ne pije vodu. Od 54 zemlje Evrope, 52 ne dele bodove, samo mi, ne znam, Poljaci delimo, sad kao... I mislim da je na putu da se prihvati taj uslov da se bodovi ne dele od naredne sezone, a da li će se smanjivati liga ili neće. Ja vam kažem, ja sam već 20 godina rukovodilac. Bio sam predsednik Fudbalskog saveza koji je isto menjao sistem takmičenja i dan danas ne znam da li sam tad pogrešio ili nisam. I ja sam smanjivao ligu da bi se skoncentrisao kvalitet sa 16 na 12, pa sigurno trokružni onaj bod sistem sa 33 utakmice.
A sjećam se kad sam postao generalni direktor 97. godine i bila je prva i prva besa po 10 klubova, ne znam šta je. I jedno i drugo ima svojih mana i prednosti. Ono što je dobro smanjenjem lige, skoncentrizat će se kvalitet, jer pitanje je da li mi imamo u Srbiji više od 10 ili 12 stadiona, 11 torica, trenera, direktora i svega ostaloga. S druge strane, može da se dođe do jedne situacije da se napravi beogradizacija lige, kao što se desilo. Jer će onda sav kvalitet da se slije i onda će strateški centri kao što su Niš, Kragujevac, Čačak, Užice, Subotica ostati bez najelitnijeg takmičenja. Tako da, ja sam rekao i Slaviša, koga je Slaviša, ne zaleće se, treba napraviti jednu dobru analizu i posle analize neće biti siguran da li si uradio dobru i lošu stvar, jer nisam ni dan danas pametan ono što sam ja radio, ono što sam ja nasledio, ono što sam ja menjao, da li smo radili dobre ili loše stvari. A ovde se često, ajde samo nek se nešto menja. Pa tako se donose neke odluke. Znate kako, da li jesmo ili nismo, neću da uzim u to, ali recimo da je neko nekim lobiranjem uspeo da nametne tako ili pitanje da li su nas i pitali, jer to je u delokrugu odluke izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije. Koliko ja znam, pre dve godine niko iz Crvene zvezde nije bio član izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije. Ono što je bitno za mene, kao što je gospodin Terzić rekao, da svakim danom napredujemo i dokle god je tako, ja sam zadovoljan. Apsolutno primetan je pomak u radu omladinske škole, s obzirom na ono što znam šta sam zatekao ovde i šta je posle godinu, godinu i po dana. Radimo da to svakim danom bude što bolje i napravili smo takav tim ljudi da su to sve mladi, ambiciozni ljudi, željni dokazivanja. Jedino takvi mogu da budu u Zvezdi. Uspeh omladinske škole se ogleda po meni u broju igrača koji će u doglednom periodu biti nosioci igre prvog tima fudbalskog kluba Crvena zvezda, ne samo deo, nego naravno da budu nosioci i to smo pokazali da možemo da uradimo. Ove godine imamo malog Luku Adžića i Račića, tako da se nadam i u budućnosti, naravno uz svu saradnju koja je i do sad bila fantastična sa sportskim direktorom i sa trenerom prve ekipe i gospodinom Terzićem, da to svakim danom bude sve bolje i bolje i da će naravno kvalitet i sama želja tih momaka da za uspehom doći do toga da i taj broj igrača iz omladinske škole bude veći. Hvala što brineš. Kažete, koji je zvaničan stav da se zvede povodom ovih raznih inicijativa o formiranju neke regionalne lige? Protiv. Zvaničnog stava nema, ali svi elementi koji su prisutni u raspravama oko ove lige govore da nije, da se nisu stekli uslovi za tako nešto. Iz raznih iskustava. Međutim, postavlja se jedno pitanje sa stanovišta sportskog. Da li ili ne, da mi je potrebna kvalitetnija liga? Svakako da, ali ta kvalitetnija liga može se uspostaviti ne samo na bivšem jugoslovenskom prostoru, nego na ovom prostoru koji obuhvata i druge zemlje koje imaju takođe potrebu za nekakvom takvom aktivnošću. Mi imamo jedan veoma povoljan trenutak koji se tiče našeg fudbalskog kluba.
da ipak spadamo u one velikane koji imaju iskustvo i čija se reč sluša u regionu pre svega. Iz tog stanovišta iskoristit ćemo tu mogućnost da pronađemo najbolje sportsko rešenje, ali po cenu zaštite interesa fudbala u Srbiji. Jer formiranje jedne regionalne lige o kojoj pričamo apsolutno bi doveo u pitanje ostale fudbalske centre, možda bi bili povoljni za 3, eventualno 4 kluba sa ovih prostora Srbije, a svi ostali bi bili u zapećku. I inače, sada i u ovakvoj ligi imaju tu vrstu problema. A osjećamo odgovornost kao fudbalski klub sa ovom tradicijom i sa rezultatima koje je postigao, obavezu za razvoj celokupnog srpskog fudbala i klubova iz cele Srbije. Ali generalno, ako treba zbog, iz fudbalskih razloga, zbog ukrupnjavanja tržišta, da se pravi neka regionalna liga, nemamo protiv. Ali zašto to da bude Liga ex Jugoslavije? Mislim da ta neka jugonostalgija koju neko protežira, mislim da će stav Crvene zvezde biti negativan. Ja, ako već treba se pravi neka regionalna liga, ne vidimo nikakav problem, zašto ne bi igrala Srbija, Crna Gora, Makedonija, Bugarska, Rumunija i Grčka. Imamo lepih 6 zemalja. Rekao sam, Srbija, Crna Gora, Makedonija, Grčka, Bugarska, Rumunija. Ima razloga zašto baš tih 6 država. I mi da bi to ukrupnilo bi se tržište, to je nekih, ne znam, 70-80 miliona eura tržište, a to su sve neke prijateljske nama zemlje, ima razloga zašto bi to imalo perspektivu, ako dođe do nekog regionalnog kluba. Zapad će biti tamo gde smo mi. Svakakve mi planove imamo. Međutim, stalno nam fali para. Ono što je prioritet, to je da se urade 2 terena sa veštačkom travom za omladinsku školu, da se urade reflektori i da se osposobi zgrada za internat gde bi bili smešteni sa kvalitetnom kuhinjom omladinci naši iz omladinske škole. Znači, to je neki infrastrukturni prioritet Crvene zvezde u ovom momentu. Kovilovo jeste prioritet Crvene zvezde, radimo na tome ozbiljno, uključili smo sve relevantne državne faktore u to. Malo je komplikovano, pravno je komplikovana priča, ne bi sad ulazili u detalje zbog čega kako, ali angažovali smo mi pravni tim i neki redosled koraka šta sve treba uraditi da bi Crvena zvezda kupila sportski centar Kovilovo. Pa pazite, mi smatramo da smo najveći klub na ovim prostorima, a 20 godina ima od kad su naše komšije napravile trening kamp. Mislim da to mora... Gospodine Babić, ja bih vas zamolio da ne razgovarate na konferenciji za štampu. Gospodine Babić, ja bih vas zamolio da ne razgovarate na konferenciji za telefonu. Da, dobro. Eto, to je to. Ja sam mislio koliko broj ste došli, da ste se naoštrili, da nas sad izrešetate. Ano, ništa. Da. Ali evo, da vam odgovorim na par stvari koje su neki mediji preneli od nekih emisija, to su 2 stvari koje smo imali dilemu da li da komentarišemo ili ne. Jednu smo komentarisali, to je gde jedan list napisao, kaže, gde je posebno pogodilo mog predsednika, naslov je bio, kaže, ukrali 90.000 eura na Rajkoviću. Mislim, ako to ode u 100.000 primjeraka tiraš, ja znam da je potresen bio, ja se ne cimam, rekao sam, imam svoje razloge zašto, nemam ni želju, ni namjeru da se dopadnem, nisam političar, glasovi mi ne trebaju, ali gospodin Toza je
čovjek nekog drugog vremena gdje svakako mu je važno od toga. Mislim, ali to je ružno. Kaže, ukrali 90.000 eura na transferu Rajkovića. Zato što je neka televizijska emisija napisala da je 3% transfera od 3 miliona uplaćeno nekoj izraelskoj firmi, a oni su, molim te, kontaktirali izvesnog agenta Zorana Stojadinovića, koji je agent od Rajkovića, a on je rekao, ja nemam veze s tim, ja sam se odrekao. Čega se ti odrekao? Zoran Stojadinović sa transferom igrača Predraga Rajkovića u Makabi nije imao nikakve veze. Znači, nama se zvanično obratila agencija izraelska, da li imaju predstavnictvo na Kipru ili na Malti, nema veze gde, ponuda 3 miliona eura, traže 3% svoju proviziju za medijatorski posao između Makabi i Crvene zvezde. Mi na upravnom odboru prihvatili, potpisali ugovor i uplatili 90.000 eura. Zoran Stojadinović kao agent igrača može da se naplati u fudbalskom klubu Makabi kad pregovara oko uslova ličnih za igrača Rajkovića. Čisto ko suza. Prvi dan, prvi čas osnovne škole. I onda neko napiše, kaže, ukrali 90.000 eura zato što je Zoran Stojadinović rekao, ja to nisam uzeo. Ko te pita? Šta ti imaš s tim? Mislim, neverovatne stvari. Onda kažu, Luka Jović prodat u komadima, mi ništa nismo radili, što nije u skladu sa propisima. Svaki događaj posmatran s neke druge vremenske distance, potpuno drugu dimenziju ima. Oni to predstave kao da je Luka Jović prodat za 100 dinara vredi milion. I kao da to bilo juče, ovi su radili to danas. A niko ne kaže da je prvih 30% za Luku Jovića prodato novembra meseca kada smo imali ponovno izvršnu presudu FIFA. 2014. Da ćemo svima. Znači vidi, dobili smo dopis gde smo morali do 15. novembra 2014. da isplatimo igrača Bronovickog za njegove plati iz 2008. ili 2009. godine, izvršna presuda FIFA. Ako to ne učinimo u roku od 30 dana, Crvena zvezda je kažnjena automatski minus 6 bodova i dobija automatski novi rok 30 dana, ako ne plati ni tada, ide u niži rang takmičenja. Presudu FIFA. I nekoliko puta to stavljamo na upravni odbor da se nađu pare, da se isplati Bronovicki. Ne, ne, ne. 11. novembra, 4 dana pre izvršenja presude, mi molimo i nađemo fudbalski klub Apolon da kupi, ne znam, tada valjda 30%. I spašavamo klub tada. Pa onda u sledećoj godini, ponovo kad smo imali zabran, mislim da je bio januar 2015, zabrana registracije igrača, suspendovana bila Crvena zvezda zbog neplaćanja svojih obaveza iz 2008, 2009, 2010 i tako da. Nakupilo se od toga. Nismo imali rešenja. Pa smo onda prodali još 50%. Pa su tam tada ljudi iz Apolona rekli, ok, evo, dajemo, nemoj da ga sklonite sad iz ekipe. Imate obavezu da igra bar 50% utakmica po 45 minuta. Pa ni to nismo ispoštovali. Pa smo morali da platimo penale, pa na kraju nađem kompromis. A taj ceo proces je trajao 2 godine. Pa naravno ti ljudi 2 godine koji daju pare, kad neko investira, traži mogućnost kako i da zaradi. Či mi sa posle transferom Luke Jovića iz Apolona u Benfiku nemamo apsolutno ništa. Da li su ga prodali za 6 ili 88, ili 100 miliona eura, šta Crvena zvezda ima sa tim? Ali nek mi kaže jedan poznavalac fudbalskog tržišta, da li je Luka Jović vredeo više od 2 miliona eura u tom trenutku? Pa šta, da su ga prodali za 100 miliona, imali neke svoje tamo relacije u koje mi nećemo da ulazimo, niti nas interesu između Benfike i Apolona, da su ga prodali za 100 miliona, rekli bi, ovi su tamo oštetili zvezu za 98 miliona. Pa, kvadratni metar stana Vračaru vredi koliko vredi? 3.000 eura. Može vredi 30.000 eura. Ako ga neko plati 30.000, nešto je radio što je radio. Što bi se mi petljali u to? Ali vrlo dobro znate tržište, vrlo dobro znate za koliko je prodati Vukašin Jovanović i Luka Jović i Goma Rajković i svi ostali. I da je to trajalo 2 godine. I da je to prodavani su procenti za Luku Jovića kada su Crvenoj zvezdi bili preko potrebne pare. A rekli smo zbog čega? Zbog izvršnih presuda od strane disciplinske komisije FIFA kad se radilo o opstanku kluba. A mi smo pogrešili s odmah, nismo to rekli, izašli pa rekli, nego smo rekli, ne možemo mi svaki dan se pojaviti, onda demantujemo neke gluposti.
A kažem, znači, nemamo tabu tema, Crvena zvezda posluje maksimalno transparentno u skladu sa zakonom Republike Srbije i propisima UEFA i FIFA. Sve što vas interesuje, pitajte. Kao što sam rekao Stameniću, prodali za Ristića procenta. Nikad nijedan procenat za Ristića nije prodat. Pitajte što vas interesuje. Nemamo nikakav problem da vam odgovorimo. Zato što smo ispravni, pošteni i domaćinski se ophodimo prema našim obavezama u Crvenoj zvezdi. Ponosni smo što smo deo Crvene zvezde, ponosni smo što vam je neko ukazao čast da radimo u Crvenoj zvezdi i znamo to da cenimo. Na kraju, rezultat našeg domaćinskog i profesionalnog odnosa prema Crvenoj zvezdi su ovi rezultati o kojima smo govorili. A uvek može da ima kritičara, prihvatamo. I te zlonamerne kritike prihvatamo. I prihvatamo i da samo loša vest prodaje medije. I to prihvatamo. A ćemo s naše strane se boriti da zadržimo jedan pozitivan imidž Crvene zvezde. To je naša obaveza. Ljudi, otvoreni smo za sva pitanja. Izvolite, pitajte. Dobro, ajde, može i to. Tu smo. Može za kraj. Poljube za kraj. Ne, nisam tako rekao. Rekao sam navijači Crvene zvezde, biće realno za očekivati Crvenu zvezdu u Ligu šampiona kad Crvena zvezda bude na nuli, kad ne bude bila opterećena s dugovima iz prošlosti, kad bude mogla ono što zaradi da investira u novu vrednost i da budemo sve bolji i bolji. Kad budemo prodali nekog Marka Grujića za 6 miliona da dovedemo 4 igrača, da mu damo po 1,5 miliona platu i da kažemo imamo moćan tim, da bude zvezdaš ovde 50.000, zadovoljno, zvezda gazi. Ali ako prodamo Grujić i od tih 6 miliona eura, 4,5 vratimo stare dugove, kako očekujete onda? Kažem, realno će biti zaočekivati tada. Ali uradit ćemo s naše strane sve da i sada učinimo da u avgustu mesecu probamo da uđemo u Ligu šampiona Lige Evrope. Jer i prošlog leta, bez obzira što su mnogi minimizirali, malo nam je falilo. Da nisu okrenuli leđa lopti Ludogorecu i primili onaj gol, da je ostalo 2-1, ili da smo imali one 2-3 šanse, pobedi 3-1, ili da Kanga nije napravio glupost, ili neki što su napravili, sad da ne imenujem, ne volim da etiketiram neke koji su na terenu bile napravili, su neke kikseve, Zvezda je mogla da prođe, iako imala izuzetno težak žreb. Prvo znate dobro da Ludogorec nema ime, ali je ozbiljan klub i ozbiljan tim. Sa 8 stranaca na terenu, koji zarađuju mnogo, koji su brižljivo selektirani, koji odigraju sa Paris Saint-Germainom 2-2 u Parizu. Ozbiljan tim. Ozbiljan tim. I otišli su u Ligu Evrope. Ozbiljan klub. A kogod kaže da Crvena zvezda je spremna da igra sa klubovima iz Serije A, mislim da nije realno. A mi smo imali 2 negativna žreba i ono što mogu da obećam zvezdaškoj javnosti da Stefan i Blažević neće ići na žreb. Pa ne slažem se da je tim izuzetno... Ne slažem se da je oslabljen. Mislim da imamo kvalitetne zamene i onog momenta sve rađamo planski. Sve rađamo planski. Nema Uroš Račić uzalud ovakvu minutažu, imaće sve veću. Nismo uzalud Mihajla Ricića prekomandovali na poziciju levo beka umesto Ibanjeza. Znači sve što radimo, radimo planski i svaki odlazak će biti nadomešten sa kvalitetnim rešenjem. Ono jedino što ne možemo da dovedemo, to je, po mojoj proceni, zamenu za Katajija, koji je igrač koji se rodi jednom u 10 godina. Takvo igrače je teško dovesti. Ali mislim da Kanga može da... Drugačiji je tip igrača, Kataj je univerzalac, ali Kanga je igrač koji kad on igra čitava ekipa. Imao je peh što je bio povređen, imao je onu glupo s onim crvenim kartonom, ali mislim da pravo Kangu tek treba očekivati na proleće. Ne, to je glupost, to je netačno. Miško Ražnatović ne pripada ni jedan jedini procenat.
Srećna vama nova godina, vidimo se sutra na ručku. Hvala vam na saradnji, nadam se da ćemo u sledećoj sezoni sarađivati još bolje.